Proslava jubileja 55 godina rada omladinskog pozorišta Dadov obeležena je još jednom premijerom. Izvedena je predstava Hajduci Branislava Nušića u režiji Darijana Mihajlović. Ćevapi su se smanjili. Mali ćevapi, salata suva, vino, razređeno. Crto moj, vidiš li gde ide ovaj svet? U ljudskoj prirodi je da vreme mladosti smatraju za najbolje. Nova dramatizacija Hajduka polazi od sećanja ljudi na period kada su bili deca. Stari glumci glume sebe kad su bili mali. Igraju nešto što je neka mešavina između autobiografije Branislava Nušića i Hajduka. Nisu samo Hajduci, znači utkano i protkano je mnogo tih razmišljenja o životu, svetu oko sebe i svemu ono što su stavovi bili onoga vremena i negde smo se onda bavili time šta to znači danas. Uloge tumače Svetislav Goncić, Lena Bogdanović, Željko Maksimović, kao i oni koji su prve glumačke korake napravili baš u ovom pozorištu. Saznao sam informaciju da je 20 godina od kada sam odigrao prvu predstavu u Dadovu, što mene malo čini srećnim, a i malo nesrećnim, jer sam baš dosta amatorio. Tako da, Dadov jeste, ja sam jedan davno napisao neki akrostih za Dadov, dao si mi afirmaciju, dao sam ti osobenost predela i to jeste Dadov. To je možda najlepše od svega što se igramo i što ne bi trebali da zaboravimo to dete u sebi, a to mislim na sve, da to dete treba da ostane da, upravo da bi se igrali i to je dragoceno u ovoj predstavi. Ta predstava za mene je prva, pošto sam pre dve godine krenula u Dadov i nekako sam baš uzbuđen. Dadov je razvojnih talenata već 55 godina. Tu su počeli Svetlana Bojković, Milo Žutić, Elisaveta Sablić, Predrag Ejdus. Mnogi od njih su se vraćali da upravo ovde urade nešto za svoju dušu. Imam par drugova koji glume ovde, pa zanimljivo je zato što dolazimo da ih gledamo. Mislim, volimo, svi dolazimo da ih nekako podržimo u tome. Uglavnom su mlade, poletne ekipe koje rade na predstavama, da ja često dolazim u Dadov, igram ovde dve predstave i specifično po tom vedrom duhu, mladom duhu, uvek se može videti nešto novo, steći neko novo iskustvo i kažem uglavnom po vedrini i po tom pozitivnom duhu koji nosi. Bez obzira na sneg, sala je bila puna. Novi Hajduci namenjeni su deci i onima koji žele da se vrate u to doba. Reprize su naredne dve večeri od 20 časova.